Kažem, Vršac je napravljen komplet novi, stari objekat. Sad ne znam te gruntovnice kako su napravljene, razumeš, ovaj, na čijem zemljištu, ali gruntovnice, ali objekat je potpuno novi i novosadski. Gde su ova deca nestala? Ali radi se tome, brate moj, da imaš recimo... Znaš, ono, svi pričaju kao šta ću ja na Čoto, a niko ne pita, a šta će Ljuca u Subotici, a u Beogradu? Oni ćute i dobijaju dnevni. Ja sam zureš. To je Miki teo da sadi, ali posle si ispostavio da će on da, ovaj, da secka. Evo, vidite ovde, ovaj, ja kao profesionalac nisam teo da prljam ruke danas. Prepustio sam ovoj dvojici simpatičnih amatera, gospodinu Đorđeviću, gospodinu Balagu, da se oni malo pozabave ovim kotlićima, pa vidit ćemo šta će ispasti. Nisam siguran da ću probati, ali ko zna. Eto, toliko. Đole, šta imaš ti da kažeš? Nije, nego je bilo tamo glavno. Ništa, ovo je dobro. Ovo će da sve govori. Važno je učestovati, a? Ovo je dobro. Ko je? Pazi, ušao sam u finale, srebrna medalja je obezbeđena. Ja kad kiseli kupus, ja obavezno soli stavim. To, Miki ti je nos, boga mi malo, je to, bude puno. To je nevažno. Znaš šta, drastično se isušilo odnosno na prošlom nedelju kad sam ja bio. Ozbiljno. Pa da, i zemlja je suva i... Pa iznesi to. Evo, zašto? Sve, ovde je bilo u potrebu. Iznesi tu gajbu te vina roze, pa nek to stavljaju. Šta će ostavljaju? Evo, Miki je mi briketa. Šta? Kod ima Miki je briketa, ja čak... E, nas dvojica smo ukrstili koplja. Evo vidiš. Da. E, pa kajte vi skuvate još vidim. Paprika. Ba, tamo nekako 5:30, 6, taj na večer. Ovi komplimenta večer. Neće biti više taj na večera. Kako me stavio ovaj rastavce i kupus? Ja? Stavio si. Ali stavio kupus? Nisam kupus. A kako stavljaš kupus? Kupus stavljam 29. novembra. 29? Pa ne egzistuje 29. Mora biti gotov za 29. Ja sam malo poranio isto, a dobro, nema veze. Evo, hoćete ovaj... Joj, memo, kreš. Ej, ali kako je bilo na televiziji. Cijela Fruška Gora je u dimu. Svi nešto samo. Znaš kako je gužba, pre čovjek je u saobraćaju. A i gužba, dobro, saobraćaju. Znaš šta, vam da ljudi da iskoriste lepo. Da. I sutra. Pa i sutra će biti lepo. Pa i prekši sneg. Pa nek sneg na 2000 metara. Ne, kažu sneg da će biti. Ne, ovde. 18 stepeni, bre, u ponedelju. Od 15 do 25. Cijela nedelja će biti ono, super. Malo oblaka i to, ali biće lepo. Od nedelja kutora kiša. Pa šta da ti kažem? Da, tako se... Ti si pobednik, ali ja ću tebe malo da uzmem ovaj. Uzmi. Nemoš se sa vilama, jer ga. Ne, taj ne egzistuje. Čekaj, ako ne se malo razgovori, pa onda uzimaj. Ne, imamo
Pa čekaj, vama treba lopata za vatru, zapalite li šta vam treba lopata? Čekaj da se razgori malo ovde, pa onda uzmite žare. Malo žare. Ne, ja kad kiseli kupus, to je sad, znate kako ja to... Aj, snimaj ga kako kiseli kupus više. To ja jednostavno... A čije ovo pivo? Tako sam ovdje magazin, tako. Moje. Gdje si ja vidio lopata? Mogu da pijem na gladan stomak. Sad će lopata, bolje šibicu uzmite. A ti ili stavljaš soli? A ja ovo je za sol kupus, to... A vadi korene, ima veći korenke. Koren iz kopa. A kad je koren iz jednog kupusa? Da bude nevrime. Nemojte. A kada ove rendate, vi to na ovoj... Dole ga popao. Nikako idete ova korena. Ali moraš obavezno da rendaš sa... Ovaj, GTO-im, onim rendem, Johan Wolfgang Goethe. A, ovaj to moj deda osim tamo. Johan Wolfgang Goethe. Znaš kako, znaš šta ima, ima ovaj, pazi, Švaba. Šta, ko? Švaba je bio toliko, pošto je pozdravljivao, vratno taj ribež, urezo je sa ovaj nekim velim ovaj inicijali, JV, double V. Jako Wolfgang. Johan Wolfgang Goethe. Winchester, jako. E, tako. A potali ga ispod dreza. I to moj deda sačuva, kaže, sve što imaš para, sve... Ti ja nemam, kaže, ko si položio? Nema ga. Kakaj će sad biti paprikaš ovdje kad se zamora? A devi, devi kaže, pa kaže, a to što ste nas terali, kaže, da ložimo u rerni. Da, što smo kopali pčenicu, to ćemo objevati. Drugom prilikom. Kaže, dede ložio vatru, kaže, u rerni. U rerni, što ovo, kaže, to vam je. Tu više stane, kaže, dobro. E, žara, ovo. E, sad ćemo paliti, paliti. Daj, Mari, ma daj, šta je dobro, bre, nemoj da mi ti. Ne, ne, prvo ovo. Ovo se zove načutani paprikaš. Prvo ide drvo, pa onda papir gore, onda se to razgori u pičku vatru. E, Žole, pa ti ne znaš da upališ ni vatru, ali ne da kuvaš još. Sada sunce dođe. Šta da radim? Čalim se, ja idem. Uzmi odavde, jel? Pravo si. Treba, pa treba staviti, pa za reumu dosta. Daj mi sad lopata, daj mi sad mu se razgorava. Znači ga kaže lopata u spavu. Znači ga piti lopata. Stavi samo na vr. Navr, dede. Tu uzmi mu celo to, koga jebe, ko pali na vr. Čekaj. Čekaj, ajde, ajde, buni. Ajde. Evo, dobro, medicinu. Ili to slučajno? Ne, uvek. Pa nema veze, šta će? Sada će onda krenemo. Sluš, ajde mi ti spali vatru. Da, nemoj, ej, već smo se jutro strastavljali o paljenju vatre i na kraju... Bože, šta je bilo, neki. Nigi, nigi, da, ovo, push, pull, drk, njak, znaš. Mamu im jebemo pičku, ostajte tako sa dva, ona, onda, kad ti svetla, ona dva, neće da starte. Kao ona double fault, znači, pojavila se dve greške. Za jednu on sam pristaje, znači... Da, slikaj taj papu za... Dve greške, onda ne. A ne, mi kao, to je bitno, mi smo u backgroundu. Vi jeste publika, je vi. Kad god, ovaj, i kod ovog TV predenista, znači imaš double fault reset, znači, dugme i to je to. Sada, tu, A? Bude tamo 3 dana čekati. 7 dana. 13 bude tamo 7 dana. 7 dana. Ovo dođe nam ovo. Šta radi? A? Šta radi prvo? Koji igra sa skerom, znaš, ono... Njemu dosta, ne traži kuće. Mojo. A mojmo interesant. Ovo još. Aha, Deni. Polako vuci. Čekaj. Treba ovo još umarati. Kažete, ovaj, kako je to paprikaš, gospodine? Zamarati. Sa divljim i sa, ovaj... Pitovim zecem, svinjama. Uredo je. A kuda ide divlje svinje? Pa palit ćeš tamo nešto. Evo, tatoki. Pa tatoki, šta kažete vi za ovaj? Šta je to zeći paprikaš? Tole pravi... Snimamo kuda ide divlje svinje, obično oni završe u kotlicu. Veriga sam ja. Da. To je taj kaj. Veriga i Šojka. Šojka. Veriga, bok te tvoj. Da.
Što to vadiš, ej, koju papriku? Sava Jović je sad veriga, jer on nosi crni šešir i kivu. Da, ovo je što gotovo. Evo, pozvati sremački. Dobro je ovo, bre, šta? Proizvođač, kaže, imamo 1000-godišnju tradiciju. Ja ću sve. Vina i ostalih peksimenta. Peksimet. Čekaj da javim. Raže, morate peksimeta. I ovo kaže, to jufka, to zvrk taj bureka, kad se umasti, kad to kaže, to dodaš i onda tu benzin prodaš. Od zvrka bureka, ulje. Ajmo jedno ovako, ulje, mušku, odrastu. Stevo, ako je gotovo, možeš vine sad staviti. Ajde, stavit ću malo. Čoro, ovo sve tu kamera. Možete ovamo, molim vas. A Čoro, čekaj, šta je sveto? To je kamera. Ovo je kamera. Kaže, je li aparat u boji? Kaže, tako je. Kao Dejan Stanković. Nije ljuda, pa pa šta je ovo? Sad je Urica, kako me je pravi došli. Ali ne taj, samo trono da je sve što nije bilo ništa ovo. Pa, ovo to se do fakultetske, da, žasno, da. Sve u da, akcija. Akcija! Da mi znam, imamo po jednu abusanci. Ajmo, ajmo. Ne dolazi mi baš ni jedna sad ovako glavu, ali... Hercegovci, zapevajmo gange, ide gara preko dvije štange. Dovoljno. Zapevaju veseli Bosanci, tu se seje, tu se peku janci. Kako je nešto, to na načelo su i sebe ide. A mi smo onda. Jesu to što se vređamo ovdje. Ima malo ljutine. Nema to malo na jezik, na vrat. Ako je ljutio? Na vrat. Ljutno je malo. Ima malo, a? Ima, odlično. Čekaj, tukno je malo. Oću sipat. Malo se ono... Ja ti kaže Jurica, nema. Dovoljno je gusto da možeš napetiš vode. Ono staviš na vatru, moram da... Bosanci ovako rade, malo po malo, samo pomjeraju prema napravi. I to celu zimu ima da drži. I samo malo, malo pa pomjeraju. Možeš ga pomerati do ponoći, bro. Ba jebi ga, ne mislim ja još čeri. Kaj je, sad, dole, kažem, sad Viki, ono mi je, ono kad smo bili kod tebe zadnji put, to je momački ovaj. Ono je mrak i onda se rime zlato. To mi je baš ono. Ja papio gitaru, za gitaru mu sam kupio pravo. Pa ima već. Koju? Omog čanta. Mogu si igricu... Mogu misliti. Ja sam nešto pojela malo kući kad se niko pogleda. Mogu ti reći, ja najšao. Šargarepu i krastavce i pali papriku, a krivoni. Odličan je. Jako je ukus.